Pozdrav svima, pred nama je zadatak gde je rečeno da dijagonale jednak okrak okog trapeza su međusobno normalne, a površina trapeza je a na kvadrat. Potrebno je da izračunamo visinu trapeza. Za početak, pre nego što krenemo da radimo zadatak, ja ću nacrtati skicu jednog jednak okrakog trapeza. Dakle, imaće dužu osnovicu A, kraću B i kraci će mu biti C. Po tekstu zadatka, dijagonale mu se seku pod pravim uglom. Dobro, ovde nisam baš uspeo da dobijem da taj ugao bude prav. Dijagonale su inače jednake. Kažemo ovde dijagonala D, ovde dijagonala D. Takođe možemo i ovde kažemo da je prav ugao. Po tekstu zadatka ćemo imati da je površina jednaka a na kvadrat, a takođe znamo da je formula za izračunavanje površine trapeza a plus b kroz 2 puta h. Potrebno je da nađemo kolika je visina ovog trapeza, dakle h je jednako znak pitanja, naravno ova visina bi trebalo da bude izražena preko a. Kakvu mi ovde situaciju imamo? Imamo, ako stavimo da su ovde temena A, B, C, D i presek dijagonala neka bude recimo tačka E. Ako posmatramo trougao A, B, E, kod njega ćemo primetiti da su duži A, E i B, E jednake dužine. Tako da mogu ovako da ih označim da su jednake, a takođe imat ćemo, posmatrajući trougao C, D, E, da su i EC i ED takođe jednake dužine. Vraćamo se na trougao ABE, dakle to će biti jednakokraki trougao jer ima dve stranice koje su jednake dužine, što znači da će uglovi preko puta njih biti jednaki, znači preko puta ove stranice će biti jedan ugao, a isti takav ugao će biti preko puta druge stranice. Pa koliki će to biti uglovi? Ako posmatramo taj trougao, zbir sva tri ugla u njemu je 180 stepeni. Pri čemu je taj trougao pravougli, dakle na jedan ugao otpada 90 stepeni, ova preostala dva ugla su jednaka i mora zbir da im bude 90 stepeni, pa to je jedino ispunjeno kada su oba ta ugla otpada 45 stepeni. Na sličan način, primenjujući istu stvar i da je trougao C, E, D jednakokraki, dobit ćemo i da je ovaj ugao kod temena C 45 stepeni i ugao kod temena D je također 45 stepeni. E sad, šta će se desiti ako se opet vratimo na posmatranje ovog trougla A, B, E i probamo da iz tačke E tog trougla spustimo ovako visinu. Tu visinu mogu da označim da je to visina H, A, jer će ići kao visina na odgovarajuću osnovicu A. Kakve mi tu trouglove dobijemo? Pa ovo je bio jednakokraki trougao, taj ABE. Visinom, kada ja podelim taj trougao na dva jednaka dela, ja delim i ovaj ugao pri vrhu takođe na dva jednaka dela, tako da će on biti podeljen, taj ugao, odnosno 45 stepeni sa jedne strane i 45 stepeni sa druge strane. I onda sada posmatramo ovaj manji trougao, znači ovo parčence, posmatramo ovaj A, E, aj možemo ovdje stavimo F. Posmatramo taj trougao A, E, F, on će također biti pravougli i to kakav bit će jednakokrako pravougli trougao, jer ima dva ugla od 45 stepeni i jedan ugao mu je prav. E sad, mi smo imali da je ova cela dužina A, B dužine A, a ovo A, F će biti A pola i ovo F, B će biti A pola. Isto, ako je A, F, A pola, s obzirom da se radi o jednakokrako pravouglom trouglu, onda i drugi krak takođe dužine A. Znači imat ćemo ovde situaciju da je nam je H, A jednako A pola. Slično možemo da uradimo i posmatrajući ovaj gornji trougao od C, D, E i kod njega kad pustimo visinu na B, možemo tu visinu da označimo sa HB, imat ćemo situaciju opet da se dobijaju jednakokrako pravougli trouglovi. Ovo B će da se podeli
tom visinom na pola, dakle bit će B pola sa jedne strane, bit će B pola sa druge strane, a također ćemo imati, s obzirom da se radi o jednakokrako pravouglom trouglu, da je ovo dužine B pola i ovo dužine B pola, dakle bukvalno će HB biti dužine B pola. Šta imamo sada što se tiče naše visine? Pa našu visinu ovog trapeza možemo bukvalno da dobijemo tako što saberemo visinu ovih trouglova, znači saberemo visinu HA i saberemo visinu HB. Za HA smo dobili da je A pola i za HB smo dobili da je B pola, znači HA nam je zapravo A plus B pola. I sad kad smo našli koliko nam je HA, možemo da ubacimo u opštu formulu za površinu. Opšta formula za površinu je A plus B kroz 2 puta H, odnosno to će biti jednako A plus B sa 2 puta A plus B sa 2. Znači, površina trapeza će nam biti jednaka A plus B kroz 2, pa sve to na kvadrat. Ovo smo dobili, a po tekstu zadatka imamo i da je površina jednaka A na kvadrat. Pa onda izjednačimo ove dve načine, znači dobijemo da je A plus B pola, pa na kvadrat isto što i A na kvadrat. Korenujemo levu i desnu stranu i dobit ćemo da je A plus B sa 2 jednako A, a samo A plus B će biti jednako 2A. Kako smo to dobili? Pa množili smo celu jednačinu sa 2. Ovo A ćemo da prebacimo sa desne strane i dobit ćemo da je B jednako 2A minus A, odnosno dobit ćemo da je B jednako A. Sada kada smo dobili da je B jednako A, jednostavno vratimo ovu formulu za visinu što smo dobili i šta imamo na kraju. Dakle, H je A plus B kroz 2, a B smo dobili da nam je isto što i A, znači to će biti A plus A kroz 2, H će biti jednako 2 kroz 2, odnosno H će biti jednako A. I to je upravo ono što se tražilo u ovom zadatku. Ja sam ovaj zadatak malo odužio, trudio sam se da matematički bude perfektno odrađeno, moglo je i logički mnogo jednostavnije i mnogo brže da se uradi. Jednostavno ste mogli direktno odmah na početku zadatka da izjednačite ove dve površine i onda biste dobili situaciju da je dijagonala ovog trapeza jednaka a koren iz 2, odnosno zapravo bi se videlo da u ovom zadatku je tekst skriven od nas i da je namešten. Dat nam je kobajagi jednakokraki trapez, ali ovde ako posmatramo te odnose koji su dati i kako su dati, zapravo kada se nacrta slika i obeleže svi podaci koji proizhode iz ovog zadatka, ispostavlja se da je ovo kvadrat, što i nije toliko čudno, jer je kvadrat specijalan slučaj paralelograma, a mi za paralelograme možemo da kažemo da su trapezi, ali obrnuto ne važi. To bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom videu. Pozdrav!